građanka grada Niša, jer ne živimo dobro svi zajedno. I ja vas molim da se svi udružimo, jer imamo samo jedan cilj, a to je da oni odu, jer se 28 godina vrte na Ringišpilu. Jedni dolaze, drugi idu. Narod nema hleba da jede. Nemam šta drugo da kažem, osim da sam onkološki pacijent i da ću da ostavim kosti ovde ako treba, dok oni ne odu tamo gde treba da idu, a to je zatvor. Jer su nas opljačkali, ogulili su nam kožu. Što se tiče aerodroma, nije samo aerodrom Konstantin, aerodrom sa koga leti naš novac. Sva gradska preduzeća pljačkaju Nišlije da bi novac išao u Beograd. E, neće da može! Ja ne dam! Hoću da živim ovde! I neka moj, to jest, ne znam, njihov predsednik, dođe ovde, ustupit ću mu svoj stan na 10 dana. I bit ću jako gostoprimljiva da dođe da vidi kako živimo. Hvala vam još jednom! Hvala.